I kada vidite njih kojima je kampanja izgleda kao vic, i to loš vic, i neumesan i neukusan, u kojem, osim što kunu, proklinju, psuju svoje političke protivnike, srećan sam da to uglavnom rade protiv mene i zadovoljan dok još kratko vreme mogu da vam budem neka vrsta gromobrana za sve njihove napade, jer nikada neće pobediti. Srbijo, dobro veče, dragi sugrađane i pravde! Ostalo je još samo 5 dana do izbora i hajde da to budu poslednji dani ove vlasti i hajde 17. da oteramo ovo zlo. Zbog kojih smo dužni da 17. Srbija bude dobra zemlja za život. Očekujem dobru turbulenciju, veliku turbulenciju. Nije će to biti lako kao što je bilo ovih godina. Od ovih izbora očekujem da konačno dođe do smene korumpirane vlasti Srpske napredne stranke i njenih satelita. Pa zato što svi drugi laju, on jedini nešto radi. Teško je sad govoriti o nekim prognozama, ali ja bih rekao da su ovi izbori još jedni izbori sa unapred poznatim pobednikom. Pre svega mislim na republičke izbore i da, opozicija pokušava i želi da pobedi u određenim gradovima i opštinama u Srbiji. Tu pre svega mislim na glavni grad Beograd i ti izbori će biti neizvesni.